Sad ljudi, da otvorimo Starshop, imamo tu dva mega, jedan mega i jedan big. Ajmo prvo bigić. Dobro, tri komada. Inače, šta imamo ovdje? 35 od 44 brawlera, fali mi Pam, Frank, BB, Spike, Crow, Sandy, Amber, Gay Lee, Colonel Rufus, njega ćemo ključati, dobro. Ne veze, ovaj... Zapa! Petica, naravno. Dobro, ne, tamo im dobro došlo da dobije malo golda, ako ništa drugo. E, dva mega boksića, da vidimo. Petica, naravno, Super Cell mene obožava. Kad sam ja u pitanju... Dobro. I... Ja. GG, brate, pa ovo nije loše. Ovo nije loše bilo uopšte. Dobio sam Gale-a, brate. 4 od 5, znači sad ću posle otključati Rufsa, imam 5 od 5 Chromatic. Koliko lucky, brate moj. Koliko lucky. Znači, dobio sam... Gale-a. I... Gadget za Daryl-a, onaj drugi. GG, brate moj, znači sljedeće otvaranje je kad završimo ceo Brawl i Free Pass. Ostalo nam je još... Pa podosta, boga mi, ali nema veze, imamo prethodnu sezonu 45 komada, tako da bit će odlično otvaranje. To je to.